Uvek sa nama lepo razgovaraš. Koliko generalno voliš da podržavaš pevače kao što su Višnje i Uroš? Mnogo volim, obožavam ja to. pa volim, ja sve podržavam, ja nikog ne mrzim i sve podržavam i svi treba da su uspešni, da zarade mnogo para i da muzika bude uspešna i tako, dobro je to. Jel bi volao da su tako i drugi kolege kada si ti u pitanju? Ne bi volao. Zašto? Pa zato što možda ne bi bio tu da jesam da je drugačije, razumeš, zato što meni to radi da govorimo nekako da ja ba to pravim i idem i namerno da vidiš sad ti to, razumeš, e sad namerno zato što si to sad će da vidiš i tako. Možda me više radi tako inak, znaš, da je sve bajno ono od početka, možda bi mi bilo ono kao, ma dobro, dosadilo bi mi, znaš. I što me više tako sve, da je bajno, meni više to dosađuje, iskreno, već sam ono, tako da ne bi volao, iskreno. Mislim da to nije čak ni dobro, da svi tapšu i da je sve dobro. Evo i Višnjina i Uroša pesma glasio i na Dušmanima, prosim, zbog toga tada te pitam koliko puta si nešto radio i na Dušmanima, ako pojedin ti radiš sve. Da, celu karijeru sam radio i na Dušmanima. A kakav je to cirkon? Koji? A to sam stavio ovaj sve bio zube u to, ja sam teo bušim zube da stavljam briljante i onda je ovaj ostao, ne može da skine. Ako možda ga skineš, boje skine. Mogu da. Iskreno, ozbiljno. Počupao sam ih prije, došao. Pitanje, kako je moguće da je ovo kao farmerici? Farmenke? Kao pristojno pa to je pitanje gospođu tamo iza tebe. Gospođa, hvala Bogu pa je krenuo. To je iza tebe. Ja sam teo pantole, pa je kao na nastavu da sam teo. Ali gospođa kaže, nije u redu, ipak sto Uroš i Višnje i Aleksandra te je zvala tu da zamolila te da budeš pristojno. Da misli kad je Aleksandra tebe povukla kao ono obožavateljku. Šta, kad je? Kad bi te povukla kao ono tvoje obožavateljku što je htjela da se slika sa tobom. Na Music Weeku. Pa si mu žensko obezbeđenje. Kad je krenula da se slika sa tobom. To, pa ne, Aleksandra je surova, pa zato ona stoji tu. Zato što sam sad došao ovako sve s prijateljima i to je onda sad ona stoji tu da neko ne krene, razumeš, da neki diše. Ti i Zera ponovo i Pajak, kako je došlo do te sranje? Kako? Kako je došlo do sranja sa Pajkom? Ja te čuvao, kako si došao toga praviš sranje? Ne. Spontano, pa meni svaka ta sranja spontana, znaš, iskreno. Mislim, tako i... Dobro došli na slavu! Srećna, slava, domaćine, dobro došli, bolje vas na... Kako si bilo više, otkud je ovdje? Ej, shvatila sam tu na promociji jedne pesme. Dođe ako hoćeš. Na Urošemu promociju. A da, sprati hoćeš, ajde. Ajde, sad ću kod. A da je Uroš duva sećice. Strava. Desingrica, koliko ti imaš godina? Češće, te kače ovaj zakon sad oko uvođenja vojnog roka? Ne znam, ba, ne znam što se dešava. Koliko imaš godina? Ja? Da. Pa, 4,5 sam imao, sad sam napunio, već sam sad oko 16-ica. Pa, desing. Tek ću da punoletstvo, ba, tek pravim punoletstvo sledeće godine. Pred Crnu Goru sledeće, normalno. Pa, čekaj. Tamo ćemo slavim 18. rođeno. Desingrica, ti radno moraš, tebe radno kači zakon, ti moraš u vojsku. Pa, ovaj novi zakon. Do 30. godine ide se u vojsku. A 30. Od 30. Do 30. Ali ja imam 31. Pa pitali smo te. Šta si pitao? Pa rekao si 4,5. Nije, na papiru imam 31. A ovako se duhovno osjećam sa 17. Pa znači ništa od ispraćaja. Jel ti žao? Mnogo mi je žao. Iskreno ti kažem, baš mi je žao, sad kad pomislim, baš smori, majke, baš sam ceo život želeo da idem u vojsku, a nisam imao kad. Ali možeš dobro? Pa ne mogu. Hoćeš, da si gledaš, hoćeš ovo plaćenu? Koju plaćenu vojsku? Pa vidjet ćemo, ako sad se krenem nešto da radim tu za najviše nedeljnih humanitarno, malo uzijem neki dinar i onda sad, ako to stane, onda ću dobrovoljno da idem baje tamo da čistim oružje i to baje. Da. Ko ti financira? Ja bi bio kuvar tamo. Pa ja sam to i pretpostavio. Nisam ja za bolje baje, viš ono. Da. Dobro, ti bi bio sjajan kuvar. Reci mi, a ko ti financira sve one, ne znam, majoneze, sireve i ostalo što ti tamo rendaš po njima? Firma baje, pa firma. Dragomir Despić PR. Najjača firmetina. Imaš tamo na ovom, kako se zove ono, i APR. Koliko ti zarađuješ, čoveče, kad sve možeš? Nije. Okej je za ovako neki... Okej život da se preživi, može se preživi. Kako za neki okej život imaš toliko kola? Ali kola ti nisu merodavna. Kako? Pa ono mnogo koštaju.
Pa kako kome, ba. Kako kome, imam velike ove, kako se kaže, ambicije, znaš, mm-hmm. I onda meni to nije baš da je nešto, ono, ima i ljudi bavi više, šta ti, ono, nije to nešto sad, ono, i realno kad pogledaš, kad pogledaš, znaš, samo što ja furam noge, ja gas, razumeš, ja sam ti uvezao taj gas iz još i tamo, ono, Nemačka, Holandija i to. Marina Visković je jednom prilikom izjavila, njoj treba 3000 evra da bi funkcionisala mesečno. Mesečno? Da. Tebi treba više. Pa, super. Misliš da je to malo? Pa ne znam kako bi ti objasnio da li je malo, to nekako, zavisi kako, ko ima koje potrebe i ostalo, ja imam nekako velike ambicije, kapiraš, ja malo imam šira neka gledanja i to, ja volim da i oko mene ljudi imaju, zato što ja imam, i onda tako neko ima malo možda drugačije ambicije nego Visković Marina. Da, a šta misliš o... Imam malo veće ambicije. Da, morate pitam i ovo, Jelena Karleuš je izjavila da se muškarci nakon razvoda zapuste, puste, ne znam, stomak, ćelave i tako dalje, a žene se prolepšaju. Briju se dolje. Ja baš mislim da se tad briju dolje jer moraju. Jel moraju? A šta onda? Kaže, žene se prolepšaju, muškarci propadnu. Jel se slažeš ti s tom izjavom? Pa ne slažem se. Ne, jel da? Ne slažem se, mislim, pa ne znam, ba, nemam takvo iskustvo. Nemaš takvo iskustvo, jel da? E, a baka... Vratno ga neću ni imati, ako Bog da, jeli, nevena. I ne sluša. Tako da ne znam, vidjet ćemo, ba, kad vidjet ćemo, brate, ako nešto, ako bude problema. Samo mi reci, molim te ovo, Baka Prase i Karleuša najavili su svoj live, i hoćeš gledati to? Pa hoću, bio me zvao Baka pre neki dan, krenuo je taj neki kao kontent da pravi malo kao iz inostranstva i to, virusi i to. Pa me baš zvao nešto kao da snimimo i pesmu i live i vamo tamo i dobro mu ide i dobro je to krenuo i mislim da se taj posao tako radi i baš mi je drago što je krenuo tako nešto. Pričali smo mi ranije pre nego što je krenuo to i mislim da je to neki ono, neki stepenik u tom svetu, internet svetu, malo ono neka Amerika, Rusija i to, kapiraš. Kao što ja gledam i muziku, ja tako muziku gledam isto. Pa čekaj, jel znaš ti šta njemu sledi od stare tete nakon tog live-a? Od jece? Aha. Pa šumaranje. Nisi izračuo onu govornu poruku njihovu? Pa jesam donekle, tuširao sam se, nisam stigao sve. Nisi stigao do kraja? Da, ali znam da je Jelena šamarat jako, tako da jebi ga Bogdane, šta ti kažem, baje ono... Neka ti je šamarat. Biće baje mala maca, vrate, vidim ja. Ajde, treba i... Boca maca, baje. Boca maca, bravo, kralju moj, super si.